Ćao svima koji gledaju moj klip. Evo da vam pokažem Opel Astra GTC što sam uzeo. Malo iznutra. Kako pali. Ima jedna fora, čekaj samo da. Za ovo sport. Znači ovo, sport. To kad se stisne samo ovako, on se kao upali, ali ništa. Ja sam mučio, tražio i našao sam na YouTube-u. Znači treba se drži jedno 4-5 sekundi, tako otprilike, evo sad gledajte. 1, 2, 3, 4, evo, sad se upalilo. Evo, sad sam ugasio. Znači prosto, ja ono sve stisko, ništa. Evo vidiš, nikakve funkcije. A kad se drži, Gdje mu se obraćaj na one? snimam klip, bre, ajde beš. Znači, to je to. Znači, youtuberi stižemo. Šali se malo i ja. Ovo mi sve zarada od YouTube-a. Ima 234.000, dosta je prešlo, ali dobro. Iz Švedske sam je uzeo od mog druga. Znači, možda će nekome to pomogne, da se muči koji ja, samo stiska i ništa. Znači, treba se drži još jedan put. Eto. Sve ovo je za zaključavanje vrata, dobro, to je prosto. To bi bilo to što sad da vam kažem. Muziku imamo, neću opuštam zbog posle kršim autorska prava odmah. Ništa. Hvala što ste gledali. Ćao.